Mačo moja, rodna i bogata, rodna i bogata, vrednija si od svoga zlata, vrednija si od svoga zlata. U tebi je živeti milina, živeti milina. Kod kolebe živimo, za kolebu dišemo, dolazimo i moji unuci ovde, dolazam pevači. Koleba je preko 200 godina. Tu mi je se otac rodio, ja se rodio ovde, brat mi je se rodio u kući. Moj se otac odelio ovde, došao kolebi da živi sa nama dvojicom. Tam sam urodio i kolebu volim. Bez kolebe ne mogu da vidim. Ako ne dođem dan kolebi, meni je to ovaj, nedostaje nešto, kao da sam nešto izgubio, je tako. A i on, ja danas rekao idem kolebi, on kaže idem i ja. On voli kolebu isto i onaj stariji voli. Ako ne dođem dan kolebi, slučajno dođe djeca, ovaj, hoće oni dva. Ja moram doći makar noć. Dolaze li pevači, zajedno se radimo o životu. Kad pogledam, sa cera planine. Vekovna tradicija dubljanskih kolebara nije zaboravljena. Novi život starim građevinama udahnule su mlađe generacije od dede do unuka, od šora i sokaka i nepreglednih mačvanskih polja, opevani su mnogi događaji i svakodnevni život vrednih poljoprivrednika. Pesme se i danas prenose sa kolena na koleno. To je mačva, hoći li pšarela, kao da je devojačko rukom izveze. Zrelo žito, zove kosi oca, a devojka traži sebi momka vezi oca. Momka vezi oca. Ustaj momče, da pletemo uža, da ću tebi vrele usne, rumene ko ruža, da ću tebi vrele usne, rumene ko ruža. Doću draga, čim zarudi zora, alo većaj do jeseni, da ćeš biti moja. Alo većaj do jeseni, da ćeš biti moja. Oću dragi, ako dare nana, ako ne da, ja ću tebi pobeći sama. Ako ne da, ja ću tebi pobeći sama. Pesme o mačvi
kao i uvek, u neka davna vremena, verovatno to mnogo je manje pisano, ljudi su pamtili pa su tako prenosili sa generacije na generaciju, što kažu naši ljudi, s kolena na koleno. Tako smo i mi mnoge pesme, samo što smo mi posle malo počeli i da pišemo, a nastajale su mnogo davno, tako da imamo dosta pesama koje smo i sami mi napisali i eto tako navodno od pre 15-20 godina da su i same postale narodne pesme. To ni sami nismo verovali, ni mislili da će one jednog dana, eto tako, i baš se dosta pevaju po Mačvi. Ako najverovatnije da je ranije u neka pre, dok sam bio dete i svi dok smo bili deca, da nije bilo tako televizije, radija i tako, okupljanja na prelima i posle prve čašice čak i na kopanju, na žetvi, na, uopšte na svakom poljskom radu ili kod kolebe ili kod kuće ili na slavi, odma posle, da li čašca, ali nekada u polju nije ni trebala ni čašca jedna, dve da se popije, odma je krenula pesma. I što kažu ljudi, kao Drina kad se razlije u proleće, vrate se ljudi sa kopanja i znali smo odmah, a vidi ovi idu tamo sa ovog kraja, to su ti kopači. Znala se pesma po reonima, tako su nekad po ulice i reoni bili, kaže iz Rose Šora pevaju ovi, dobro vidi i tako. Tako su. I eto tako nismo mi mislili da će to, nismo se ni trudili da to nešto posebno ostavimo, da sačuvamo, ali eto tako se prenosilo, mi pomalo, pomalo pevali i eto tako došli smo do baš jednog finog fonda, dosta pesama i koje smo i napisali, a i sačuvali od zaborava. Mladima poručujemo, govorimo im, u stvari pričamo kako je to nekada bilo, kako se to družilo, kako se radilo, kako se pevalo, kako se opstajalo i u mukama, u nekim, u veselju, ali i poručujemo da slede bar donekle, bar kroz pesmu nas i onda će to biti sasvim u redu. Malo bi se šora isoka kam dil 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 e šefereli julka julka dum lađa dum sa lađa dum sajčeri dum savaj dum al ne mogu lepi devojaka dil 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 e šefereli julka julka dum lađa dum sa lađa dum sajčeri dum salaj dum ja poljubi curicu malenu dil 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 e šefereli julka julka dum lađa dum sa lađa dum sajčeri dum salaj dum pa je moram uzeti za ženu dil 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 e šefereli julka julka dum lađa dum sa lađa dum sajčeri dum salaj dum. Pesme o kolebama, mladosti, ljubavi, rodnom kraju i dalje žive i predstavljaju riznicu nacionalnog nasleđa. Nekada je ovde bilo mnogo koleba. Danas se one čuvaju u srcima i pesmama. Kad sam s dragim bila kod ovaca, garo li garo, jagnje moje malo, kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo? Kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo? Dao mi je 200 poljubaca, garo li garo,
si stojalo. A kad pođoh, ovako mi reče, garo li garo, jagnje moje malo, kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo. Kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo. Ono mala, vratit ćeš do veče, garo li garo, jagnje moje malo, kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo. Kaži garo, jagnje malo, s kime si stojalo. Pevačke grupe u Mačvi čuvaju kulturno blago od zaborava. U stihovima se prepliće život predaka sa porukama i poukama iz prethodnih decenija. Kako ti kod kolebe lolo, kod kolebe lolo, kako ti kod kolebe lolo, meni gorko bez tebe de. Zapevam ja kod moje lolo, ja kod moje lolo, kad zapevam ja kod moje lolo, moraš doći da si se razbolo, da si se razbolo, moraš doći da si se razbolo. Došo bi ti, devojčice mila, devojčice mila, došo bi ti, devojčice mila, al mi druga stazu zaprečila, stazu zaprečila, al mi druga stazu zaprečila. Kroz ovu našu, naše pesme, u stvari, mi što negujemo tu našu mačvansku tradiciju, kolebe, naše kolebe mačvanske se pomenju dosta u pesmama, znači one su opevane, ljubav u kolebama su opevane kroz te naše pesme i sao, ceo život koji se odvijao nekad u neko u prošlo vreme koje se odvijao kod tih koleba, odvijao se, znači i ljubav i život i sve ostalo opevane, to ostalo je to u pesmi, u tradiciji koju mi sad nastavljamo kroz pesmu da čuju mlađi, tako da to negujemo za neka mlađe pokolenje da bi nastavili, da bi čuli malo i to, tu našu poeziju. To je nekad bila poezija koja se pevala kroz pesmu i tako se to negovalo, prenosilo sa kolena na koleno. Uglavnom, to nije pisano ni napisano, nego je to jednostavno, sada je to napisano naravno, ali je nekad se to prenosilo, pevalo se po sokacima, po kolebama gdje se sastajali ljudi. Tada je to nije bilo sadašnje tehnologije, pa su se ljudi skupljali na razne, kao prela, onda je bilo tu komišanje pomoći jednim drugima, pa se to pevalo, pa se tu stvarala se nove ljubavi, ostvarala se nove ljubavi, naravno, i to su bili jedini oblici druženja ljudi, ne kažemo jedini oblici, ali najčešći oblici, spontani oblici druženja
kroz pomoć, kroz rad, tako da se stvaralo ovaj to druženje i ostvarivali se razni oblici saradnje. Možemo da naučimo dosta od toga. Prvo to su ti ljudski odnosi i međuljudski odnosi koji danas ne postoje, koji su danas nažalost na margini sadašnje tehnologije, a tada je to bilo osnova. Znači osnova je bilo da se čovjek na čovjeka naslanjao, komšija na komšiju. E to je, to danas nema, a to je koleba. I tadašnji život priuštio to i u stvari to je bilo jedino moguća varijanta suživota i života. Zato smo se mi ovdje okupili da ujedno i prenesemo naši deci da vide, da osete čari i života tadašnjeg vremena, prošlog vremena. I mesečina prozor obah sijala. Mnoge tradicionalne pesme iz Mačve snimljene su kao trajni zvučni zapisi. Danas ih izvorne grupe pevaju na manifestacijama i porodičnim okupljanjima za brojne posetioce, ali i za svoju dušu. Gde ćeš biti, lepa Kejo, da do veče ti dođem, aj pola. Aj lagaj, aj lagaj.
ću biti.